Ruski pijanista Andrej Gugnin, koji u Suboticu došao na poziv gradonačelnika, predstavio se publici delima Čajkovskog i Šopena, a jednočasovni nastup mladog pijaniste nikoga nije ostavio ravnodušnim. Uzbuđenje nakon koncerta nije krio ni sam umetnik, koji je osim u Subotici nastupio i u Beogradu. Bio sam veoma uzbuđen, uglavnom zbog divne publike koju sam sreo ovde u Srbiji, tačnije oba dana i u Beogradu i ovde u Subotici. To je pravo zadovoljstvo za mene kao izvođača, kada dobijem toliku pažnju i zahvalnost od publike. Tako da, iako sam se prehladio pre par dana i ne osjećam se baš najbolje, ova topla podrška me baš usrećila. Renomirani ruski pijanista koji nastupa u najprestižnijim muzičkim dvoranama širom sveta, osim subotičke publike, pohvalio je klavir i akustiku u velikoj većnici gradske kuće. Moram da kažem, imajući u vidu da imam mogućnosti da nastupam na mnogo različitih mesta, ipak mogu da kažem da je Subotica veoma posebno i divno mesto. Toliko lepotu uopšte nisam očekivao, nešto toliko veliko i lepo, a i sam klavir je bio prelep i akustika je bila veoma dobra. Moj stav prema sviranju je da uvek dajem 100% sebe u performansu. Trudim se da budem potpuno posvećen, nebitno da li sviram u velikom gradu ili malom. Ja volim ceo ovaj region, balkanski region, i uvek mi je veliko zadovoljstvo da ovde nastupam. Nakon nastupa Gugnin je od strane oduševljene publike nagrađen višeminutnim gromoglasnim aplauzom, koji govori o tome da će se o fantastičnom nastupu mladog pijaniste još dugo pričati.